Hi, i evo mene sa još jednim haulom. Ovaj puta je Zara u pitanju i sada ćemo zajedno otvoriti moj paketić. Tada! Gledajte ljudi ove boje i divosti. Prvo što je Petra sebi naručila, ovako lijepi topić koji ima dole ove volančiće. Ovo je neka prljavo bijela boja. Isprobat ću kombinaciji pa ćete vidjeti kako izgleda. Sljedeće je zbog ove plave hlače. Nemam naočale. 55% je lan, a 45% je viskoza. Ja sam njih uzela u veličini M i opet za neko čudo su prilično onako lepršave oko mene. Ali za svaki slučaj naručila sam i u S. Pa ćemo sada odmah vidjeti kako mi stoje one. Evo, ovo su iste hlače u S veličini i iskreno mislim da ću S zadržati jer mi puno mi bolje stoje. Čak i na samim džepovima, mislim da ćete uspjeti vidjeti ovdje, znači crta je na crti i ok, nije da mi onak sad džepovi zjape, da to nije lijepo. Sad ću vam pokazati drugi dio. Znate šta? Možda ipak neću isprobati topić. Gledajte ovo. Znači, ja ga ne mogu spojiti da ga zatvorim. Ovo je M veličina. The fuck je ovo? Ok, obzirom da nisam bila sigurna na veličinu, i ovo sam naručila u S i u M. Ja sam sebi to zamislila onak kao nešto lepršavo. Naručila sam još nešto. Ove zlatne sandalice. Sad ćemo vidjeti kako ja izgledam u njima. Jer moja noga vam ako ima smisla, odnosno stopala ide onak malo... Ja ga zovem bananu, ovako mi ide u koso i onda mi jako rijetko cipela koja je ravna, koja nema petu, to lijepo na meni izgleda. To je ono kaj vam upravo pričam. Znači, moje stopalo ide u bananu. Stvarno katastrofa izgleda. Tako da ja, nažalost, ove moram vratiti. Gledajte, molim vas, što su preslatke. One stvarno jako lijepo stoje na nozi. Ali, ne na mojoj. Obukla sam ove arigatice. Moje dvije kombinacije, kako sam ja to mislila isfurat, da randemen ovako normalno provedim unutra u hlače. Čisto ok kombinacija za dnevnu šetnju, ali i ovako da mi je remen zakopčan malo ispod grudi, a da je opet iznad ovih džepova. Ovo je torba starija od mene. Strane se otvara ovako na klipse. Ima ovako zlatni remenčić. Ovo mi nekak paše uz ovu kombinaciju. To je to za ovaj haul. Svakako mi pišite šta mislite da mi bolje stoji. Opcija broj 1 sa remenom unutra ili opcija broj 2 ovako kako je sada. A ja ću vam još jednom pokazati kako izgleda iz moje perspektive kad se gledam pred ogledalom. Evo ljudi, ovo je iz moje perspektive kako izgleda. Preslatko i jako mi se sviđa kad je remen ovako gore zavezan. To je to. Za više ovakvih videa zapratite me.